E, odmah jedna igra za Andriju. Andrija, mi onda kreće u priču. Ne, moram, ti si, pošto si u naletu, pošto je naš najbolji glumac, to smo rekli. Zamolit ću te samo da ustaneš, staneš ovde. Molim te. Ovo nam je rubrika Top Shop i posle rubrike ćemo malo pričamo normalno. Pošto je Andrija u gasu, tu stani. Stani u gasu, tu. Ja sam u gasu. Pa ono, ne, evo, stani ovde. Gledaš u kameru, Andrija. Koju? Hoćeš tu ili ovu? Kogod hoće, evo ono tamo. Dignite mi ruku, koju kameru da gleda? E, evo tamo. Ono tamo. Treba da reklamiraš proizvod, ne znaš koji je proizvod, ugasite na monitor. Hvala, vi kako diže nas kao himna sve. Bože, ostavi monitor, ostavi. Ugasite monitor! Ugasite monitor da ne vidi šta reklamira. To. E, bravo. U kameru. Ovu? Onu tamo što ste pokazali. To. E. Pokušavate. Andrija, proizvod je iza, ti ne vidiš. Odgore. Da li koristiš ovaj proizvod? Ne, ja, ali devojke sigurno. Da li ovaj proizvod se koristi noću ili danju? Ovaj proizvod koristi se i noću i danju. Gde bi ti koristio ovaj proizvod? Ja bih ovaj proizvod koristio i noću i danju. A gde bih ga koristio? Kažem ti i noću i danju. Koji uzrast treba da koristi ovaj proizvod? Ovaj uzrast od proizvoda treba svako da koristi. Gde se drži kod kuće ovaj proizvod? Ovaj proizvod se drži, ako ste kod kuće, kod kuće. U kojoj situaciji treba izbeći nošenje ovog proizvoda? Uvek ga treba izbeći kada je situacija za izbegavanje. Šta je najbolja stvar kod ovog proizvoda? Kod ovog proizvoda najbolja stvar je proizvod. Da li vi uopšte znate koji je proizvod u pitanju? Ne znam. Vajte, je li moguće se ovako izlupeto na ovaj proizvod? Pa genijal. Sve si pogodio. Genijal. Majdi, u propastima, video je negde 100%, ovo ne možeš. Video si kad ti oko šeta. Ma ne, nisam video, ma nisam. Nisi, pa ne možeš tako da se snađeš. Života mi moga nisam, brate, nisam. Gde sam video, otkud znam gde je? Upali te monitor. Ma video si, jesi nekad nisi video nekam ruskantor u životu? Kaj ste lud, prvi put, ja sam mislio da je ono za jaja na korpica, da je ono nije. Nije, tačno, ja vidim da prvi put se srećeš sa ovako neče. Prvi put sam video ovo i čudi me, rekao, možda je, znaš, da se ne slome ili nešto, pa vidim meko. Meko